Ko ima zemlju, on je srećan čovek. Skoro svi koji obrađuju svoja imanja imaju hranu za sopstvene potrebe, a oni koji su u tom poslu prepoznali svoju šansu, danas ostvaruju ozbiljne prihode. Kada je Srbija u pitanju, uglavnom se ljudi bave uzgojem ratarskih kultura, u voćnjacima dominiraju šljiva i jabuka. Međutim, u posljednjoj deceniji primetan je i porast plantaža borovnica. Naime, na osnovu dugogodišnjih istraživanja svetskog tržišta voća, stručnjaci procenjuju da će se već do 2030. godine borovnice svrstati među najtraženije voćne vrste. Borovnica je listopadni žbun iz porodice vresova, prosečne visine od 20 do 50 cm. Raširena je u borovim, smrekovim i bukovim šumama. Cveta u maju i junu, a sazreva u avgustu pa i u septembru. Plod je okrugla bobica prečnika od 5 do 10 mm, tamno plave boje, debele pokožice i kiselkasto slatkog ukusa. Sadrži organske kiseline, mineralne materije, tanin i boje. Borovnica je otporna na zimu i može podneti temperaturu od minus 20 pa čak i do minus 25 stepeni Celzijusa bez ikakve štete. Ako je prekrivena snegom, može izdržati i puno niže temperature. U vreme vegetacije borovnica traži dosta vlage, pa se leti kada su temperature dosta visoke, a zemljište nije vlažno, mora navodnjavati. Borovnica ima dosta plita koren i zbog toga je jako osetljiva na sušu, pa ukoliko joj ne osiguramo dovoljno vlage, može doći do ozbiljne štete u zasadu, a dobro uspeva na svakom kiselom zemljištu. Borovnica je za poljoprivrednike primamljiva zato što važi za jednu od najzdravijih vrsta voća. Godinama unazad drži visoku otkupnu cenu, a plasman na inostrano tržište uglavnom je zagarantovan. Svi koji razmišljaju da zasade borovnicu, treba da znaju da je za uzgoj najvažnija voda, kvalitetna zemlja i pravilno tretiranje sadnica. Uzgoj borovnice može biti i dobar porodični agrobiznis, a u to nas je uverio Ivan Đukić iz Lopušnika, nadomak Petrovca na Mlavi. Sve ovo je išlo nekako spontano i prirodno. Još iz tih nekih mlađih dana, tineđerskih, nisam sebe vidio ni ja, ni moja sadašnja supruga. Nismo sebe videli u velikom gradu, nekom u malom stanu. Više nam se sviđala ta priroda, veliko dvorište i ovakav neki, da kažem, posao. Za vreme studija razmišljali smo čim bi mogli se bavimo u slučaju da recimo eto ne možemo da nađemo posao u struci ili na kraju krajeva nešto što bi nam, da kažem, potpunilo zaradu pored dodatnog posla. Prirodno je bilo da razmišljam u pravcu neke poljoprivredne proizvodnje, a voćarstvo mi se nekako od uvek, da kažem, sviđalo. Kada je došlo do izbora voćne vrste kojom bismo se bavili, tu smo već imali malo dileme. Ali moj otac, koji je inače iz Crne Gore, pričao nam je često kako su oni kao deca za svoj džeparac zarađivali tako što su brali borovnice u planini. I meni palo na pamet da bi eto možda mogli da probamo sa sadnjom borovnice. Počeo sam malo da istražujem, naravno, ispostavilo se da ta divlja borovnica ne može da se, da kažem, pripitomi, ali u svom tom istraživanju došao sam do ove, da kažem, pitome borovnice, koja se eto zove američka visokožbunasta borovnica. I ta ideja mi je delovala interesantno. Borovnicu su posadili moj muž i njegovi roditelji. To je bilo pre nego što sam se ja udala za njega, tad smo se još zabavljali. Dosta mi je pričao o tome, mislila sam prvo da se šali, ali eto, realizovao je na kraju. A prerada je došla kao neki, po meni, logičan korak posle, zato što imamo tu drugu klasu koja nije za prodaju. Pa padnu i cene i onda u početku sam htjela da probam za nas, da vidim kako. I proizvodi su po meni lepi,
počelo je tako polako. Kao studenti jer nismo mogli sami to sve da iznesemo, tu smo imali veliku podršku mojih roditelja, moje babi i dede koji su to i finansirali, na kraju krajeva i to održavali na početku dok smo bili na studijama. Tako da, eto, to je to, ja kažem, neki početak. Obzirom da ste i vi i suprug diplomirani ekonomisti, da li je ovako nekako izgledao taj neki vaš plan za dalji život i gde se tu negde uklapa ekonomija u celu ovu priču? Pa u početku verovatno nije ovako to trebalo da bude, ali eto, deca su stigla, ja sam kući, borovnicu imamo i onda je meni to nekako bilo u početku, eto, da probam, da vidim kako će to da ide i lepo je krenulo i onda za sad mislim da nema potrebe da menjam. To se poklopilo sa jednim zadatkom koji smo dobili na fakultetu u okviru jednog predmeta, da napravimo biznis plan, odnosno projekat za neku našu proizvodnju. I pošto smo već, da kažem, istraživali celu tu priču, rešili smo da napravimo biznis plan koji je vezan za proizvodnju borovnice i preradu samih plodova na neki eko i tradicionalni način. To nam je, kažem, produbilo naše interesovanje. Mi smo tu malo optimistično pristupili svemu. Brojke su delovali malo bolje nego što stvarno jesu. I izbor je, eto da kažem, donesen. Američka visokožbunasta borovnica donosi profit, ali se mora znati tehnologija proizvodnje. Za visok prinos borovnice važna je i obrada zemljišta, pH strugotine i kvalitet sadnica. Ono što je karakteristično za ovu biljku, za ovo voće, jeste da ono traži porozno zemljište. Kako ste prilagodili ovo zemljište upravo uslovima koje ovo voće zahteva? Mi smo to sadili 2013. godine. Sama ta priča i to interesovanje naše za borovnicu počelo je još i ranije, tako da nekde pre 15. godina, da kažem. U tom periodu u našoj zemlji nije bilo mnogo zasada pod borovnicom, možda tek par hektara, u svakom slučaju zanemarljivo. Nije bilo ni mnogo, da kažem, nekog znanja koje je moglo da se ukrade i primeni. Oslonili smo se na neke informacije koje smo mogli da saznamo iz inostranstva, pre svega iz Amerike. Jer kod njih je njen naziv američka visokožbunasta borovnica kaže da je kod njih ona dosta odomaćena vrsta i pokušali smo primenimo neke stvari koje oni tamo primenjuju. Mi smo to sadili tako što smo kopali jamice koje smo punili sa litvanskim bijelim tresetom koji smo pre toga u stvari mešali sa strugotinom četinara koja je sama po sebi kisela, kako bi dobili, da kažem, i mehanički sastav i hemijski sastav zemlje kako odgovara borovnici. Ona stvarno ne trpi nepropusno zemljište, kao glinasta, smolnicu, njen koren tu pati, ne može da se razvija, tako da bilo je potrebno prilagođavati zemljište. Jedan od najbitnijih faktora uspešne proizvodnje je dovoljna količina vode za navodnjavanje. Đukići su u samom startu prevideli tu bitnu stavku, pa su naknadno morali da ulože dodatna sredstva u obezbeđivanju vode za uzgoj borovnice. Borovnica sama po sebi ona voli vodu. Recimo na ovoj površini od 60 ari, sada temperature kakve jesu 40 stepeni, mi dnevno potrošimo oko 15.000 litara vode. Ali iako ona voli vodu, ona voli da ta voda dođe i prođe, da se ne zadržava. Mi smo imali na samom početku 30% zasada niže dole, nam je zadržavalo dosta vode. Mi smo taj problem videli, mislili smo da će to moći tako da se nekako prevaziđe, međutim ne, biljke su patile, zaostajale su za ostalima i morali smo da radimo drenažne kanale. Tu imamo preko 300 metara drenažnih kanala koje smo odradili. Sada je taj problem rešen, ali biljke, po njima se vidi da, nažalost, verovatno je to trajni gubitak. Tako da na početku je to trebalo da se odradi, da kažem, daleko ozbiljnije, ali jednostavno nismo znali.
Kada ste podizali ovaj zasad, da li ste konsultovali neke stručnjake, poput recimo stručnjaka u poljoprivrednim savetodavnim stručnim službama? Jesmo. Na samom početku dosta mi u susret izašla poljoprivredna stručna služba u Požarevcu. Oni su nas, kažem, uputili, dali su nam neke osnovne informacije, uputili su nas i na neke druge stručnjake sa instituta u Čačku i sa univerziteta u Beogradu, tako da stvarno mogu da kažem da sam stvarno zahvalan na svemu što su učinili. Borovnica je sad u ovom trenutku obrana, a šta je sa tržištem? Da li ste morali tržište da razrađujete? Kako prodajete? Da li prodajete borovnicu kao poluproizvod? Da li prodajete proizvode koje proizvodite od ovog voća? Na samom početku, kada smo počeli, posle par godina došli smo u situaciju da imamo previše borovnice da bismo mogli da prodamo tako na sitno, kažem, prijateljima, rodbini, i ostalim zainteresovanima, a opet premalo za neke, da kažemo, ozbiljnije poduhvate. Počeli smo sa prodajom na Kvantaškoj pijaci u Beogradu. I da kažem, to je bilo možda 2 godine smo tako, da kažem, plasirali i ne mogu da kažem da je to loše išlo. Nakon toga, kako je borovnica rasla, količine su rasle. Pre jedno 7-8 godina prvi put smo potpisali ugovor sa hladnjačom Brestovik iz Brestovika. I mogu da kažem da sam zaista zadovoljan sa radnjom sa njima. Do zadnjeg kilograma borovnice uvek otkupe, nismo imali te situacije da jednostavno ubranu borovnicu vi morate isporučiti trenutno, ne možete da je čuvate, skladištite, da bi ona mogla zadržati svoj kvalitet, tako da uvek su bili tu, nikada nisu nas, da kažem, vratili. Doduše, morali smo da ispunimo određene uslove, mi smo u sistemu Global Gapa, odnosno dobre poljoprivredne prakse. To je sa sobom povuklo raznorazne neke stvari koje smo trebali da ispunimo. Radimo analize zemlje, vode, ploda, lista. Mora se voditi računa sa čime se tretira borovnica, sa čime se prihranjuje borovnica. Morali smo da obezbedimo prostorije za skladištenje borovnice, za odvojene prostorije za đubriva, pesticide, za protivpožarna zaštita, deratizacija i sl. Pored obrade zemljišta i primene pune agrotehnike, na prinose značajno utiču i nepredvidive vremenske prilike. Nama se klima dosta poremetila. Iz godine u godinu imamo tako neke nepredviđene okolnosti, te nepogode praćene gradom. Jedne godine smo imali značajnu štetu, nakon toga smo podigli protivgradnu mrežu. Recimo ove godine smo imali štetu sigurno 60-70% od mraza, koja opet, da kažem, na to teško možemo da utičemo. Nije nemoguće, ali nama trenutno je nedostižno. Postoje sistemi neki za odbranu protiv mraza, tipa orošavanjem, ali to za sada nemamo, mada sad razmišljamo o tome da i to sprovedemo. Druga stvar, tržište borovnice je takvo da jednostavno u Srbiji postoje sad već značajne površine pod borovnicom i tržište Srbije to ne može samo da proguta. Dosta zavisimo od izvoza da bi mogla se ostvariti ta neka povoljna cena. I kad dođe do toga, onda ne zavisimo samo od faktora koji su u Srbiji, već i sa strane. Mi imamo tu neku sreću da možemo popunimo gap između dva velike proizvođača borovnice, između Španije i Poljske. Španija stiže negde u maju, Poljska tamo početkom jula, mi smo tu negde u junu između njih i to je, da kažem, najpovoljnija situacija za nas. Međutim, evo, ove godine je borovnica u Španiji nešto malo zakasnila, u Srbiji poranila i tu smo se mi preklopili. I u celoj toj priči, opet, kod njih je prekrenulo, oni su u Evropskoj uniji, tu mi gubimo bitku. Tako da i cena je, da kažem, bila ove godine značajno niža nego što je bila neke prethodne godine. Vi imate ovde odličnu protivgradnu zaštitu. Kada ste postavili ove mreže i da li ste to sopstvenim sredstvima ili postoje neki konkursi na koje mogu mladi ljudi koji žele da se bave poljoprivredom da konkurišu? Prije 4-5 godina borovnica je bila u punom rodu i trebalo je da uberemo značajnu količinu sa ove površine. Desilo se to nepogode sa gradom, 45 minuta je padao grad veličine kokošijeg jajeta.
od roda nije ostalo ništa, a i bilo je upitno šta će biti sa biljkama. Biljke su pretrpele značajnu štetu i bile su unazađene sigurno jedno dve godine. Kada smo videli da će one ipak, da kažem, preživjeti, da mi moramo i možemo da nastavimo sa ovom proizvodnjom, rešili smo da vidimo da postavimo protivgradnu mrežu. Tada je bio izašao jedan konkurs Ministarstva poljoprivrede, gde je podrška pružena poljoprivrednicama mlađima od 45 godina. Mi smo se uklapili, kažemo, tu priču. Podneli smo dokumentaciju i sredstva su nam odobrena. To je bilo 65% bespovratnih sredstava, bez PDV-a naravno, i mogu kažem da je to značajna pomoć i mislim da u tom smeru i treba da se nastavi. Kada biste sad ponovo birali čime ćete da se bavite i koju ćete voćnu vrstu da zasadite, nakon svih ovih iskustava koje ste sakupili od 2013. godine, da li biste ponovo isto ovo uradili? Sviđa mi se ovaj put i mislim da je lepo i dobro. Pa iskreno mislim da bih. Mislim da bih opet... Možda sad ne bih išao sa nekim velikim proširenjem sad na neke nenormalne površine, jer zadnje godine se pokazalo da ova proizvodnja ima smisla samo ako se uključuje, kažem, cijela porodica, ako radite to porodično, bez da se mnogo plaćaju radnici sa strane. Naravno, u toku berbe morate platiti dodatnu radnu snagu, ali ja kažem ovako, neko redovno održavanje zasada. I da to već tako ima smisla. U nekoj drugoj varijanti sa mnogo većim površinama, gde vi morate stalno da imate zapošljene ljude da vam pomažu tu, to već gubi smisla i u tu priču ne bih ulazio iskreno. Put koji od domaće radinosti do naše trpeze pređu određeni proizvodi, ponekad je dug i naporan. Anica Đukić je najpre počela da eksperimentiše sa borovnicom koja se prilikom berbe ošteti ili ne ispunjava uslove za prodaju. Isprobavajući razne recepte i metode, dobila je kvalitetne proizvode koje ljudi vrlo rado konzumiraju. Ima dosta, ona na velikim temperaturama omekne i onda ona nije za dalju prodaju. Ima ta sitna, ima, jedne godine nas je grad udario i dosta je bila oštećena, nije bila uopšte za prodaju. I tad smo mi zapravo i počeli sa tom preradom. Šta prerada podrazumeva? Šta to pravite od borovnice? Prvo smo počeli sa likerom. Liker nam je taj prvi proizvod i on baš ima dobar prolaz ima kod kupaca. Pravimo sirup i sad imamo neki novo 100% borovnica, čist sok, hladno ceđeni sok od borovnice, pasterizovan je. Imamo džemove sa šećerom, bez šećera, liker sa rakijom, sa vinom. Koliko je vama potrebno da vremena izdvojite da sve to pripremite? Da li imate neku pomoć ili to radite sami? Pa treba dosta vremena da se sve to, pogotovo kada je sezona u pitanju, to je malo naporno, ali ostavljamo dosta i u zamrzivač. Pomažu mi svi da tu iz kuće, imam svekrvu koja mi pomaže, muž, svi radimo pomalo i onda... I koliko na godišnjem nivou proizvedete ovih sokova, sirupa, likera? Ove godine smo konkretno naručili, pošto nismo mi radili ceđenje ovog prirodnog soka, ovog matičnog, 200 litra smo ove godine odradili. Sirup im isto tako otprilike, možda malo više čak, i liker nam dosta dobro ide, možda isto tako, eto da kažem. Nisam baš sigurna koja su to... Čuli smo kako je tržište kada je u pitanju prodaja borovnice, a kada je u pitanju prodaja vaših proizvoda, gde to plasirate, da li učestvujete na nekim manifestacijama, da li možda neke radnje prodaju vaše proizvode? Iskreno, sa manifestacijama smo krenuli od nedavno i to pre svega ovde lokalno u našoj bližoj okolini.
I jeste, to jeste jedan vid, da kažem, promocije, ljudi vide, ljudi čuju za vas, probaju, trudimo se da na svim tim manifestacijama približimo potrošačima da te naše proizvode koje pravimo, da mogu to da probaju, da ne moraju da, kažem, da kupe pa da vide šta su kupili, nego mogu na licu mesta da probaju to. I jeste to jedan vid marketinga koji je značajan za ovakvom poslu. Za sada, pošto prodajemo kao gazdinstvo još uvek, to ide tako po manifestacijama, idemo, imamo naš štand i gde nas pozovu, sa turističkom sarađujemo, idemo i prodajemo i imamo dosta naših kupaca ovako i u selu, u opštini, za sad tako na malo, ali registrovali smo i firmu, tako da i to je, pripremamo se za veće tržište. I na tim manifestacijama koliko su ljudi zainteresovani ne samo da kupe vaše proizvode, nego prosto da čuju neko vaše iskustvo, obzirom da ste mladi ljudi koji su ostali u svom seoskom domaćinstvu, bavite se zemljoradnjom, poljoprivredom? Pa mislim da im je interesantno. Borovnica jeste sad više posađena, ali prerada nije toliko u našem kraju započela. Tako da za sad smo interesantni i prilaze nam i pitaju i gledaju šta je. Neko misli da su trnjine, neko aronija i mislim da ima dobar prolaz za sad. Ono što je takođe važno jeste da postoje određene recepture po kojima se ovi proizvodi spremaju. Da li ste nekoga kontaktirali, da li je internet odradio svoj posao ili ste možda konsultovali neke stručnjake? Internet uglavnom, američke sajtovi, pošto sam ja to, boga mi, pre skoro 5-6-7 godina počela to da radim, tad nije bilo kod nas i onda više na internetu. Džem sam sama. To je tradicionalni recept, kuva se na šporetu. Mi opet ovom postoji pristupamo malo sa neke druge strane, ne samo kao klasičnoj poljoprivredi, već kao nekom poslu koji bi trebao na kraju krajeva donese neki profit. Priča jeste uspešna i priča ima smisla, kao što sam već rekao, ali treba dosta rada, dosta truda, dosta treba samostalno da uložite sebe, da kažem, u sve to. Do sada, da kažem, investicija se isplatila. Nadamo se da će sa daljom preradom i daljim ulaganjem u sve to, da to još više ima smisla. Mladi bračni par Đukić iz Lopušnika kod Petrovca na Mlavi spojio je lepo i korisno. Pokrenuli su sopstveni biznis i obrađuju svoju zemlju, a pritom su okruženi čistim vazduhom i zdravom okolinom. U prilog im idu i podaci da je tražnja ovog voća na svetskom tržištu veća od ponude. Pa zato dolazimo do zaključka da se investicije u uzgoj ovog voća uglavnom višestruko isplate, jer borovnica u Srbiji ipak nije u toj meri zastupljena, kao na primjer šljiva, jabuka ili malina.